Kreće spremanje za večeras. Idemo prvo da biramo outfit. Mislim da će nešto ovo neon fora da bude. Nešto mi nije ovo. Možda crni kupaći da obučem ispod ovog. Ovo je već nešto, ovo može biti potencijalni outfit, vidjet ćemo još do kraja, s kosom nemam blagi šta ću, idemo na šminku. Imam neke ostatke šminke od jutro, sedim da operem očistim full lice i krećemo sa šminkom. Pripremila sam kožu, evo stavila sam neki serum i kremice, začekat ću malo supije i krećemo sa šminkom. Update, stigla sam do kontura. Zaboravim da stavim i rumenilu. Yeah. Evo što sam za sad uradila s očima, znači neka bez ikara i sad ću da vidim koje od ovih šljoka. Stavila sam ovdje i po cijelom. Pogledajte, sa trepavicama, bez, uglavnom. Isekla sam ovo, ovo mi je već korišćena na pola i stavila u prvu kraću polovinu i onda ovaj zadnji deo opet na kraj. Vidite, kad se stavi samo komad, znači ne stavim je skroz do kraja, nego do tu i onda ovaj drugi deo preklapa nju ide do kraja. I onda to izgleda ovako. Evo ga. Hello, ovo mi je frizura. Šta god. Na frizuru uvijek potroši najmanje, jer to me smara. Carmen mi se ne sviđa, previše mi je gotik, ali nije to trebao da bude fazon, tako da ću Carmen da promenim. Upravo mi je ispao već šor jedini nude Carmen koji sam imala, tako da sam napravila Carmen od tečnih kontura, korektora, rumenila, sve sam pomešala i stavila na usta. Oči su mi malo previše tamne, pa ću dodati još highlightera. Ja kad malo doda, ući će mi u oko. Mislim da je malo bolje. Stavljam ovo fiksator i to je to. Gotova šminka, snimam zadnjom kamerom. Valjda lepo vidite, gotova je frizura, outfit, nešto mi nije. Nisam nešto oduševljena, cool mi je, ali mi je nešto previše jednostavno. Sad vidim da li imao još nešto ili me baš zabude da tražim nešto drugo, onda bi to bilo to. Obuća. Ne znam da li da ga baš namerno zabiberim ovim ludim čizmama, da bude full retardira i naravno ova torbica. Da, ovo mi je, ovaj deo mi je sad jako cool, ali onda mi se ne sviđa majica. Ne znam da li ovu majicu, nešto mi nije faza. Ova ili ova, definitivno uz čiz. Ne znam, nemam više ni vremena za TikTok, tako da svako vidjet ćete.